Naš koncert će se sastojati iz dve celine. Prvu celinu ćemo promovisati naš nedavno objavljeni CD Polaris, koji moram napomenuti je izdat pod pokroviteljstvom grada Novog Sada. I druga je celina program redovan repertoar Denis King, naše gošće. Koncert će se sastojati od modernih aranžmana urađenih za tu priliku, iz njenog standardnog repertoara. Imaćemo tu priliku da čujemo raznovrsne kompozitore, da kažem, jazz muzike. Neću da otkrivam sada detalje čitavog projekta i koncerta. Ono što je za mene jako važno i što čini ovaj jazz festival velikim je to da ove godine imamo u programu dva big benda čak. To stvarno, ja ne znam, jazz festivali u Evropi i u svetu koji mogu da se diče ovom činjenicom da je toliki broj muzičara izvedeno na scenu, pogotovo dva velika renomirana orkestra. S tim u vezi mi ćemo se truditi stvarno da ostavimo dobar utisak, da nastavimo tu tradiciju jako dobrog orkestarskog muziciranja u Novom Sadu i nadam se da ćete uživati u našem programu i pozivam naravno sve Novosađane da nam se pridruže i dođu na to prvo festivalsko večer i uživaju u programu koji ćemo ponuditi. Hvala.